Ćao ljudi, došli u novi gameplay, igramo Brawl Stars, nastavimo tamo gdje smo stali, Prk je trenutno na 210 trofeja, idemo na 300. Dobio je novi mod, Brawl Ball, ali to ne je običan Brawl Ball, znači kada će biti Brawl Ball? Ej, ali uzmi Nitu. Nitu duzem. Pa Nite, dobro, mislim, ne znam kakva je mapa. Mapa upgrade. Je, okej. Okay. Select. Nemoj uzeti Nitu. Što si uzeo, Frižder? Uzmi Shelly. Shelly uzem. Bolje će Shelly, ima puno trave, možda ih naotaš, razumiješ. Pa što ne uzeo Colta, ne, a? Ne Colt. Ti staj Frižder, jel? Da. Ajde, sam leđe Frižder. Vidim šta radi. Ovo neće biti običan Brawl Ball, će biti Brawl Ball na ledu. Aha. Znaš pa ti, a? Brawl Ball na ledu. Lagana priča. Mogu ti reći da Frižder puca, druže moj, kao da je zamrzivač. Čekaj, kako se ovo igra? 2 na 2? Treba igram fudbal buras. 3 na 3, ko da go? Uzmeš loptu i daš go. I uzmem loptu, djavola bro. Ne može da puca kad nosi loptu, to da može, znaš. Ubićem se. Ja jako sam loš odigrao. Kad dobiješ ulti, možda ispucaš loptu. Čekaj, šta nam je go? O, da. O plav, da ne zastava. Tako je. Jesi nam dali go, nisu? Nisu, ali za malo. Jo, ne razumem. Rađete se. Neki shield. Ovaj neće da igra nešto, to se gubi. Ej, vidiš, ja sam stanuo kao. Pa nisi, nego prestaneš da diraš ovo, brate. Evo lopte. Iuuu, odvalja me, nosi lopta napred, šutim s ultim. Dobre, aj sad. Možda mi brate, možda odem previše s prstom. Možda je loš internet brate. Moguće i to. E, daj, go! Pazi. Dobre, bacio sam bro led da mi tu ne uleću. Ima ulti. Ajoj, nemoj da uleti. Zbranio sam, kako sam ja profesionalac. Ne! Unosi loptu go! Nisam. Prki, ja šta radiš, brate? Nisam, pa moraš da ga rešim. Unosi loptu go. A su me zveknuli, brate, ajde. Vidim, sve vidim. Ne daj. Op! Koliko je teško, čovječe. Ju. Čekaj, oni imaju? Svi imam po tri. Šta ovaj pljuje? Šta je ovo što ovaj pljuje? Kaka je ovo bre? A, pljuje brate, ludak. Kako zove taj lig brate? Ne znam neki. Koliko je bolesno jak, znači smaro. Zaborio sam kako se zove karakter, iskreno. Ne, sad će se otvoriti u... Overtime. Da će go. Pobjedli su. A znači samo jedan go, minus jedan dobijemo. Pa dva, ali pošto je izteklo vremena. A onda ide kao zlatni go. Aj sad. Mislim, očekio sam više od tog karaktera, mislim da ćeš se izboriti. Ali, očigledno se nisi baš izborio. Jao, zaledi ga. Ajde, saki Frižderu. Bravo, saki Frižderu. Daj, gure ovo. Op! Aj sad, go. Ajde! Go. Pa vidi tamo unutra u go. Pa, evo viš, ne, mislim da je internet u pitanju. Idemo! Tako je, super, saki skort, bre. Grmilica. Dođite vamo pre! Izgubio? Ajde ulazi! Kaka si ti Rondinjo? Ćao drugari! Kaka si ti Rondinjo? To tu igra, futbol 17 godina. Kaka si ti Rondinjo? Frižder! Rondinjo zvani Frižder. Frižder brate. Kaka je ovo ledeni bravo. Koliko smo dobili sad ovdje, znači nisam vidio? Ne znam, nije 5-6, nije puno. Aaaa, a Sasuke si vidio? Nisam vidio Sasuke. Znači imamo Sasuke, aha. Ajde da mi zaladimo sa Sukija. Frankie. Nisam teo to. Ajmo, gdje je lopta? Evo, ko je kanta za smeće? Znači ne znam šta je kanta za smeće, majke. Uđi, ako ne možeš da daš go, uđeš unutra s loptom. Kontaš? Stane mi! Uuu, da ću te lepom pojesti, kunem ti se. Znači, kunem ti se. Ubili me. Ubili te? Brzo, oživljavaj se, brani. Trčim. Ne možeš pucaš kroz to buraz, samo kad imaš ulti. Ali i kad budeš im ulti, nemoj da skloniš kapiju, to nam je ono. Beži, sklonit će kapiju. Šut, bacio sam ulti. E, ovaj, ko je taj, ovaj tank je baš jav. Ajde dođe, čekamo te, mislim ne vredi, ubiće nam. Dobro. Lopta je kod njih, ali nema veze. Mislim ću zaletiti ovog. Prešli smo ovu dvojicu, ajmo. Ajde. Idemo. Pazi Frank. Ima ulti. Zaledio sam ga buraz. Frižder ledi, druže, na minus 30. Znaš, kakav je Frižder ubica.
Sad ću da im ubacim tamo leda. Kako se kliže te momci. Gle, ovaj stoji iza gola. Ubio nas obojicu lada, znaš. Ozbiljno? Puca preko gola lik, takav je karakter. To je što bacite koze neke, brate. Ma nije, to je cveće, brate, neko. Ali jako mi nerva naša kanta za smeće, ne znam što je radi. Jako mi je. Doće, hoće da nam sruše. Evo viš, sad će da sruše to. Ne dajmo uđe, ne dajmo da prođe, zaledio sam. Dobre. Sreća pa je krenje. Ne boj se, sreća pa ću da mu uđem u facu. Trči tam, trči, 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 samo trči. Aj tam, aj tam. Aj tam. Idem, dobit ću ulti. Dobro. Dobio sam ulti. A, 0-0. Sačekaj overtime. Im nam mogu. Puta sam. 21 sekund. A evo ovom taktičku moram praviti. Jako sam low, brat. Čekaj, jako sam low. Nemoj da me ubiju sada. Ovo je naš šutno. Ja sam šutno pobili mi. Jesu nago! Aaaa bre! Prke koke, idemo! Dođi vamo bre, da vas save pucam bre! Sa ultima, dođite bre vamo bre, 3 sekunde, ajde bre, nema, evo bre ulti, sve matchover bre. Aaaa, to je to! Ajjoj! To je to, lagana priča čoveče, si da? Ajjoj bre, plus 8, o, nije loš, nije loš, plus 8. Daj mi se, taj tvoj prižder mi se sviđa. Bura, za ovaj gorenje. Možda je beko. Znaš šta je, dobar je i ovaj... Opa, pazi taj ako te... Taj izbjeg je dobar. Ček, samo da mu nešto kaže. Koje je ovo, šta je ovo bilo? Shelly, ja mislim. Iju, Shellyka! Džaba dupa pas, ovo je lik lud. Sad će malo da se kližu. Ajde, malo klizanje. Klizanje. Klizanje, buraz. E? Pokupio me. Dobro, evo ti dupli pas. Nisam ja to, ja me stižem, ja sam u sredini. Uuu, šta je ovo? Pa smo ovo pokupili. Isti po, a to je ovaj baca, double damage. Mislim da je double damage, ne znam što, on svašta nešto baca. Promaši se mi. Ima šanse. Svi da što stoje svi da je tu na liniji, brate. Ne možeš pojeti otakud njih. Treba mi ulti za to. Ubili me. Ubili me. Daj srce vam. Ko to baca srce, čovječe? Ma to je taj bre. Udak. Ja, ubili me. Probaj ući u go. Raznesi to. Nemoj me pogoditi, kraljice drame, brate. Dobro. Okej. Nije loše. Vidi. Dobro. Uuu, rešio sam ga! Ajde. Baš se ne daju, znaš? Ne daju se, brate. Znači, kad igram finale Lige šampiona, znaš? Samo dođi. Dolazim, 15 sekundi. Dobri su. Uuu, ovo je tuče čoveče. Jo! Dvije osto, sve kako možda helte, jedan helte možda. Ovo na liniji. Overtime, ajmo svaki sada. Haha, golčin. Izdao go? Golčin, nisam ja ovaj kraj. Bravo, bravo Skite. Kapuć! Bravo Skite. Otkinuli od života, znači ono, baš nisu imali šanse. Ajmo još jednu da se frižder malo naloži. E, ovaj znam da možda nas healuje, ovaj dedica. Ali nije neki karakter, nije mislim. Uuu, dobro su te napisali, da. Sad će ona dobit maka. Juuu, ovaj je dobio. Dobri su. Ajmo malo klizanje. Klizanje. I ti malo se kli... Juuu. Ovaj crow je jako ozbiljan igrač. On može da te slowe. I onako baš da te truje. Onako polako. Čisto da malo... Ubit će me. Uzet će go. Ja mrtav isti. Uzet će go. Da, da, znam. Gotovo je. Nisu zabali su. Pa čekaju. Nisu zabali, nego čekaju namerno. Ozbiljno. Malo kao, znaš, kao oni su pre. Ajoj, to ste uradili. Iju, a su nas... Iju. Asasino. Ajde, rešite ga, bre, tako, bravo. Ajde i njega. Trči, trči na go. Nemam šansu. Bacali ulti. Ne mogu da veram s ti bacili ulti, znaš. A čekaj, to što nas kupi, to je ulti, jel? Da. To je kao neki black hole. Na liniji, znaš. Ola smo ga ocekli, brate. 15 sekundi imamo, znaš. Ajde, sruši ću ovo. Ruši. Baca ulti. Ha! Aaaa, ne! Odbranili su, a šutno sam bio. Vidio sam. Nemo, dobra je bila, ali sad. Uuu, ne, ovaj s palicom, ovo je baš jako. Ništa. Ajde, ovo mora pobjeti sad.
Šta je bilo mačići? Šta je bilo mačići? Ajde. Nisi tu, a? Nisi tu, a ja prskanje. Sam. Jesmo se bojicu bili? Mislim, ti si ostaživ jedin, jel? A ja sam ostao živ, ali mene će isto sad ubiti. Oni tebe pucaju. Le, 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 lov će jako svaki, daj pre reši to, bre. U rede. Oni se tuku s nama, aj daj golove. Ne, ne, meni odgovara. Meni odgovara. Šta je bilo? Ajmo ulti tamo. Nemaš ulti, ne? Ne, imam, samo uđi, sve smo ih pobili. Ajoj, brate. Kako bi ja rekao, ne bi vas više zadržavali, znači, druže moj, priždrnih je odvalio. Peče. Prke kokih je odvalio. Jao, peče majke. A joj, ali fali mi samo, znaš koliko burazni fali? Koliko ti fali? Fali mi 9 za boks. Eto, za kraj treba pobediti jedan duo. I da dobijem tu 9 poena i otvaramo džinovski čest na 15.000. Na 15.000 trofeja, a prke. Na sredini samo jedan ima. Tako da vjerojatno neko od njih će dobiti. Pazi, dvije. Do! Jako loše, jako loše. Šta je tu loše? Može, može, poklon dodir ne može. A joj, jedna sam si zbog uraz. Beži, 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 saki. Evo ga, dolazi na frižder. Nije to frižder, ovo je automat za... Iuuu, gle, on što radi tek? Automat za ketriđer. Toster je to, vidiš? Ajmo tostera, ajmo tostera. Druže, tostera. Toster me prehlo. Spalio sam ga, znaš. Ubio sam ga! Sad kupi! 13. Ne možda puca izbliza. Reši ga, reši ga. Bravo, sine, reši ga. Ne možda puca izbliza, bre! Greši, bre. Ne možda da puca izbliza, alo, bre, Amber kida. 9 komada. I čest na 15.000 trofeja, Megabox. Ja moram gledam šta ću biti. Tep, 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 tep. Ajmo na 15, 26 golda, Sprout, Nita, okej, Karl, daj mi nešto druže. Gail, nije Karl, nego Gail. Ništa nisam dobio. Možda dobiješ kao nekog čempiona nešto, jel? Čempion, možda šta hoćeš, brate. Ništa nisam dobio, brate. 50.000 trofeja. 50.000. Tu si najluđi od svih, od sve dece, i tu ti se klanjam kad te vidim. Razumeš? Tako da ljudi, mi idemo tamo, želimo da nas se klanjam kad nas vide. Ja idem lagano na 50.000 trofeja. Obavezno u komentarima pišite Saki 50.000 trofeja lagano. Sad, znači, računali smo 9.000 mesečno. Ovako, brate. Vidimo se sutra u novom klipu. Ne znam da pratite kanal, izlaze klipovi, ludilo, Prki montira. Prki, šta izlazi? Izlazi sve. Da, sutra, plani da izbacimo, da probamo da izbacimo 2-3 klipa dnevno. Da, da. Ako budemo imali vremena, ali trudimo se da nađemo vremena za to. To će već, znači, od sutra već da krene. I ništa, samo treba da pratite, da budete aktivni, bacite pogled i da uživate. Kako je mladi Prki, znači ambiciozan, kaže 2-3 klipa dnevno, neka, ja podržavam to mlade nade YouTube-a. Ništa ljudi, šta kaže Prki 2-3, možda bude 2-3. Vidimo se već sutra u nova 2-3 klipa, ćao! Ćao ljudi, vidimo se, ćao!